kada pravimo planove za život i rad, valja da razumemo mogućnosti i lične i porodične i prirodne i socijalne. Samo ako su u skladu sa potencijalima, rezultati su mogući. Zato u ovom izdanju Znanja i manja govore Željko Miletić iz sela Lebina, kod Paraćina, kako lekovito bilje sa naših pašnjaka i francuska tehnologija stvaraju kozi sir vrhunskog kvaliteta. Porodica Tomić iz Zabrege, zašto je važno da deca odrastaju u kreativnom domaćinstvu u skladu sa prirodom. Zoran Jovanović, i fotograf i pčelar, može li da se pomire ekonomija i ekologija. Goran Malenković iz Šašinaca, koliko kvalitet zemljišta i mikroklima Srema utiču na slast lubenice. Porodica Đerić, da li je seoski turizam dobar prostor i za uživanje i za biznis? Predrag Nenadić, doktor prirodne medicine, šta sve kriju dunavski tanjiri? Ćao, ćao. Kako si? Ćeš da mi pokažeš tvoje kozice? Ajmo. U čemu je tajna dobrog kozijeg sira? Tajna dobrog kozijeg sira je u hrani. Pre svega u detelini, kad su van paše, a kada krenu na ispašu u raznovrsnom brstu. Pošto koza trenutno jede oko 400 i nešto vrsta biljaka, ovde kod nas u ovom podneblju brdsko-planinskom nema toliko vrsti biljaka, ali uglavnom pasu baš neku lekovitu travu. Došlo je vreme da ponovo vodimo računa šta jedemo. Tako je. Jel se tržište otvara? Da. Ja imam, za 8 godina neke svoje mušterije, tako da čak sirevi u restorane ne moram da plasiram. Znači, u 90% slučajeva imam prodaju na kućnom pragu. I krenuli ste sa 3 koze, sad smo došli do 70, plan je? Plan je proširenje još za 30 koza. Ali vidjet ćemo da li će te koze otići sa ovog mesta u planinu, to je ovamo prema Krivom Viru, ili će da ostanu ovde. O tome razmišljate zašto je problem sa strujom, evo i sad nemate struju. Delimično je problem i sa strujom, a delimično je problem zato što do paše, kad dođem sa ovim kozama, pregrađuju me negde oko 5-6 njiva koje se prskaju. Tretiraju se pesticidima i onda moramo, na primjer, kad ih teramo na pašu, da pođemo naš 4-5, da ne bi ušli ili u kukuruz ili u pšenicu nekom nešto oštetili, a ujedno vodimo i račun o kvalitetu mleka. Kozji sir je sam po sebi lekovit, ali igra da. Ukusima je neograničena. Tako je. I gde ste sve te tehnologije proučavali, a šta ste vi doprineli? Ja sam većinu sireva video u Francuskoj. To su uglavnom sirevi koji zre na suvom, sirevi sa aromatičnim biljem. I kada sam odlazio u Francuskoj, najviše sam, odlazio baš iz tog razloga da obiđem neke farme. Kod njih su na farmama spojene su im farme i spojene su im da, to je dimljeni kozi sir sa suvim grožđem, vidjet ćete kasnije da probate. Grožđe mu daje jedan specifičan slatkasti ukus. Inače, te sireve uzimaju restorani, oni ih griluju, prave razne umake sa njima, tako. U vinu? Da, to je kačkavalj koji zri u vinu, u domaćem vinu. Koliko različitih ukusa sad ste već? Ja otprilike imam negde oko 10 vrsta sireva, 5 vrsta sireva, a 10 ukusa. I ko sve jede ove vaše...
Pa da vam kažem, uglavnom svi. Stigli su i u Nemačku i u Francusku, a sad interesuje rusko tržište budući da su carine skinute. Pa gledajte ovako, ja sam razmišljao nešto o tome, ali tu bi trebali da se udruže Kozari Srbije. Mi smo ove godine u Kragujevcu se udružili mladi poljoprivrednici Srbije, Ovčari Srbije, Kozari Srbije. Vidjet ćemo znači sad kako će ta tri udruženja da funkcionišu, ali se nadam da će sva ta tri udruženja da pomognu jedni drugim. Milice, kako se zovu ove tvoje divne životinje? Cura i beba. To si dobila za rođendan? Da. Jel ti o njima vodiš računa? Ja, mama i tata. Uh-huh. I beba će da dobije bebu? Da. Hoćete onda sve da ih čuvate? Pa možda ćemo ždrebe da prodamo, a ovi dva cure bebu ćemo da ostavimo. To će tata da vidi. Da reši, da. Ali ti voliš i oko kozica malo da si? Ja volim i kozice i konje, ja sve volim. I kako je u školi? Odlično. Sad je raspus, sad uživaš. Je raspus, da. Jel nešto planiraš da putuješ negde? Pa možda, sa tatom i sa mamom negde. Gde biste išli? Pa možda bi išli u Francuskoj, zato što mama nije išla, a nisam ni ja, pa tatom bala da nas prošeta. Da vidite kako je tamo. Jel imaš ti društvo ovde u selu? Drugarice neke? Da. A jel ima i neki ovaj drugar? Da. U školi koliko ima dece? Mislim da ih 16 ima sad. Sad ove godine su bili 16, a sad vidjet ćemo. Specijalitet kuće, dimljeni šaran i pastrmka i sve je spremno za ekoetno turizam. Jel su vam pa, to planovi? Pa u suštini to su neki planovi u budućnosti. Znači gde će da budu neke vrste riba, bit će neka sušena mesa, kozije kobasice, šta ti ja znam, znači, ali uglavnom nešto planiramo, ali vidjet ćemo da li će to da se ostvari. Jeste vi spremni za tu avanturu? Pošto pa jesam, ja se u potpunosti slažem sa njim, pa vidjet ćemo dalje kako će biti. Milica nas inače dočekala, tako da imate sve ovde i gostoljublje na prvom mestu. Da. Da li će Mihajlo da bude peta generacija vodeničara Kotomića? Mislim da hoće. Jel mu vi to želite? Pa i to je moja preporuka. I napravit ćete dobru bazu koliko vidim. Pa imaće dobru bazu da bude dobro. Nataša, kad ste iz grada došli ovde, šta ste prvo videli u domaćinstvu? Šta vas je privuklo da ovde pravite ovako jednu divnu i veliku porodicu? Prvo mi je privuklo to ovaj mir i ova tišina i ovo zaštićeno mesto. Prvo Goran. Naravno, da nije bilo njega, ne bi bilo ničega ovoga. I onda sam videla da je ovo stvarno dobri uslovi što se tiče sutradan za odrastanje moje dece i za neki njihov kutak i mir što bi njima bilo potrebno za neko zdravo odrastanje, za neku zdravu budućnost. Planirate da ovde podignete neke etno objekte, da nas sve seća kao nekad kako da, je bilo? Da. Trudimo se da spoljni izgled dočara onaj unutrašnji izgled Vodenice. Imamo po planu da spolja odradimo neki mali mini etnopark koji će posetiocima da stavi do znanja kako je nekada bilo, šta se koristilo i jednostavno da dočaramo ljudima kako je to nekad bilo. Proizvodite biološku hranu, ali koliko osjećate da je veliki benefit to što vaša deca jedu proizvode iz vaše bašte? Shvatila sam koliko sam srećna zapravo jer znam šta moje deca koriste i šta dajem svoje deci. Ne imam tu neke velike količine, imam baštu za sebe, proizvode koliko nama potrebno mojoj porodici i potpuno sam mirna, znam da jedu ono što treba deca. U Americi su već definisali da deca koja imaju neka čudna ponašanja u stvari pate od nedostatka prirode. Vi ste vašoj deci omogućili da žive u ovom skladu sa svim ovim lepotama. Baš tako.
da žive pored šume, vode, zdravog vazduha, zdrave hrane. I da stiču radne navike. I da stiču radne navike, da. Što je najbitno. Da, što je vrlo važno. Da. Tomići, sve vam je dato da proizvodite hranu vrhunskog kvaliteta. Ovde je crnica, a tu je i vodenica skoro stara 100 godina. I onda je to i vaše, u stvari, vaš put. Da, jeste. Iskoristili ste mogućnosti. Iskoristili smo maksimalno što je moglo. Proizvodnja pastrmke, to je sad vaš bazičan posao. Je li to u stvari dobar posao ako imamo ovakve uslove? Pa ako ima uslova, posao je dobar. Voda je čista, evo hvala Bogu pala je kiša pa se ona zamutila, ali je ona biološki čista voda i zato je kvalitet na vašoj strani. Voda je čista, mi smo prvo selo na koje voda nalazi od samog izvorišta i voda koja dolazi i prolazi kroz naš ribnjak je potpuno čista, potpuno pijaća. I onda kad je i odabir hrane u pitanju, vi ste na strani ekologije. Pa da, hrana je prirodno porekla. Paletirana hrana sa kojom se hrani isključivo samo pastrnka i sa tom hranom dobijamo kvalitetno meso i zdravu ribu. I proizvodnja brašna je sad vaš, da kažem, drugi posao, da, koji je takođe na putu zdravlja. Da, vodenica je u suprugovom nasljeđu još od 28. funkcije. Mi smo maksimalno iskoristili taj kapacitet koji smo dobili bukvalno na poklon i trudimo se maksimalno da proizvedemo nešto što je zdravo i organski, to je u stvari sad nešto što svako se trudi za tim. Dakle, integralno brašno. Integralno brašno, da, od celog zrna kukuruza i od pšenice od raži. Beli kukuruz. Beli kukuruz, da. Jednom trenutka svi su pobegli od proje, svi se sad vraćaju tradicionalnoj ishrani, jer zdravlje je najbitnije. Shvatili smo. I sve vam je dato za korak još jedan unapred, da to je jedan mali restorančić ovde, pa da se gostimo, znači sveža pastrmka i integralne pogače, može? Da, hvala, da. Baš tako i u tom pravcu gledamo da sutra dan, kako nam se posao razvija i kada osiguramo mi samu našu proizvodnju i sve što ide uz to da se baziramo na to, jedan restoran, jedan da ljudi kada dođu imaju šta da vide i da imaju šta kvalitetno da pojedu. Zorane, mi zagovaramo priču da smo mi svi u stvari umetnici, samo neko da sebi prostora da se iskaže, a neko to čuva, sakrije u neku fioku. I videla sam da se vi u stvari izražavate i kroz fotografiju i kroz ove ukuse koje vam pčele u stvari daju mogućnost da se igrate. Pa šta vam je draže, znači ovaj odnos prema lepoti iz okruženja ili ovo što ste stavili u flaše i u čašu? Jedno i drugo, a najveći je ljubav prema pčeli. Znači, bez toga, da nije toga, sigurno ne bi se time bavio. Radim to već 20 godina, počeo sam sa jednom košnicom, niko ranije od mojih nije to čuo. Znam da je komšija bio inicijator cele priče. Ja sam to video, sviđao mi se. Jedan poseban svet. Da. Znači, poseban, gde ste u prirodu, gde ste sa pčelama, gde je, znači, sasvim drugačije. I onda ih pratite fotoaparatom i šta u stvari pasu vaše pčele, evo vidimo na ovim fotografijama. To sam beležio, što kaže, slike na kojim sve travama one idu, jer one su stvarno specifične, što kaže, životinje i da nije njih, verovatno i nas ne bi bilo, tako i kažu. Samo zato moramo i da ih čuvamo, malo smo se drznuli pa radimo to kršenje kruženja materije u prirodi. Da, to je i najveći problem današnjice, uništavanje te prirode koja nam u stvari sve i daje, jer mi sve što imamo, imamo iz prirode. E sad trudim se, što kaže, da prvo uspem da one opstanu, jer sve teže je, znači, sačuvati pčele. A posle koliko bude to za mene, znači, bude, jer ko ne voli to, nego uzme digitron i računa, nemoj da počinje.
E sad, menja nam se klima, to je očito, i tu se dešavaju sad mali problemi. Kakve su livade? Pa menja se klima, postaje mnogo ekstremnija, znači duži su vremenski periodi, da li toplo, da li hladno vreme, i to se već osjeća dosta u prinosu meda. Znači, pre 10 godina, kad sam imao već neki broj, bili su po 3-4 puta veći prinosi nego danas. I ono što može kod vas da se kupi, a to je i sača. Zašto sad ljudi kupe tako kompletno med za sebe? Kupe zato zbog raznih melema koji prave. Dobro je za štitnu žlezdu, za bolove u grlu. Svako, znači, nađe neki recept prirodni i zato se najviše koristi. A i zdravo je jednostavno, što kaže, to je puno sa medom, potpuno pčele izgradile, znači nešto prirodno. I bagremov med koristite kada su rakije, tako, u pitanju. Vidim, ovde imate malo i neku nagradu za ozbiljan kvalitet. Pa to je nešto novo što počinjem. Znači, ovo je za šljivovu rakiju. Prošle godine sam poslao na sajmu u Pančevu. Ovo, čisto da vidim ono što radim, da li je dobro, pošto bagremov med, kad imam veće količine, dajem na veliko i to ide za izvoz i rade se analize u inostranstvu i uvek mi je prva klasa med, znači da je to kako treba. E sad, novo je što počinjem da radim, to su likeri sa medom, znači gde ide... Znači da imate i voće, ali tako? Da, imam i voće svoje, med svoj, rakiju svoju, četvrti dodatak nema. Zdrava priroda za zdrav život, to je vaša parola. Da. I ovaj livatski med je potpuno zanimljiv i specifičan. Da, on je specifičan zato što smo prvo mi planinsko selo, to ima dosta, znači, specifičnih trava. Kažem, a drugo, ovdje nas je kučaj ovdje, da, zagrlio sa ove strane. Da, tu počinje južni kučaj, znači, i ima kroz njega medljike od bora, pošto nam je sa severne strane borova šuma. I otuda ova boja. Da, otuda je tamni, hoće divlja kupina isto da malo oboje. Znači, oboje. Da kažemo, livatski i šumski, da, sve smo, da, ovde u ovu teglicu spakovali. E sad, ovde ima jako zanimljivih, znači, vaše selo ima čuveni Petrus. Da. I da li tu vam je i reka, da li ste možda razmišljali o nekom ekoetnoturizmu, budući da imate i ove meleme? Ljudi bi sigurno ovde došli malo da upoznaju istoriju i prirodne lepote, a i da se upoznaju sa dobrim domaćima. To je nešto što ja volim, znači, sada možda za par godina da pokušao bih nešto, trenutno nemam uslova, znači, da napravim da to sve bude u etno stilu, a inače to je fantastično današnje vreme i sigurno bi, jer današnji stil života to traži. Što se sija na ne gore na planine, gore na planine, da li je sunce na ne jupe Petrovo leto, ju Petrovo leto. Ili je zvezda na ne, na zoru što greje, na zoru što greje. Ili je zlata naršik, niđu dve terzije, niđu dve terzije. Ono
što smo mi videli, to je da selo Zabrega ima i prošlost i lepu budućnost, dosta je porodica sa malom decom. Ovo je u stvari prostor koji nas podsjeća da je u stvari veliko kulturno nasleđe. Pa da, u bližoj okolini sela Zabrega imamo veliko kulturno nasleđe koje je prema istorijskim izvedima datira iz 14. veka, 10 crkava i manastira u samom kanjonu reke nizvodno. Evo možemo i da vidimo i iznad ispod sela, da. Evo kako izgleda, to je mapa srednjevekovnog Petruškog vlastelinstva. Mi smo sad gde? Mi smo sada ovde. I ovde Sveti imamo Jelan ostatke. Glavosek, da. Imamo ostatke manastira koji je posvećen u sekovanju glave Svetog Jovana Krstitelja. Inače, Sveti Jovan Glavosek je narodni nas. I imamo Petrus iza mojih leđa. Grad koji, kažu arheolozi, datira od 1000 godina pre nove ere. I centar tog vlastelinstva je u stvari bio ovde. Znači, gradom je vladala vlastelinska porodica Vukoslavić. I u vreme kneza Lazara je došlo mnogo monaha, sina Ita. I koliko ima u stvari sad ostataka? Šta se možemo da vidimo od ove bogate? Ovde, od tog bogatog kulturnog nasljeđa, možemo da vidimo u samoj okolini Zabrege 10 tih crkava i manastira. A u čitavoj Petruškoj oblasti, koja je u to vreme zauzimala veliku površinu, imamo nekih 60 crkava i manastira i pored Petrusa još nekih 7 manjih utvrđenja. U okolini Paraćina je vidljivo još nekih desetak, a verujte mi, preko 30 lokaliteta je sve pod zemljom neistraženo. Da. Pećina je tu. Pećina je tu, ispostnica, napravili smo dve pešačke staze i imamo najčešći su posetioci planinari i mladi, jer pešačimo jednu planinarsku akciju kanjonom Crnice koja se zove Stazom Petruških monaha. Za 9 godina ovom stazom je prošlo 110 grupa planinara i verujte mi, svako planinara ko dođe penje su pećeni, taj adrenalin da se oseti, jer 20 metara po steni se penjete i držite se za uže i onda svoje telo, znači rukama, izvlačite u pećinu. I sad da se vratimo na budućnost, na porodice sa decom. Ekoetnoturizam je priča koja se otvara i pokazuje veliku perspektivu. Vi sad baš imate i mogućnost da kreirate upravo to na nivou opštine. Koliko ste razgovarali sa vašim komšijama ovde u selu? Koliko su ljudi spremni da iskoristimo sve ove potencijale? Ljudi jesu spremni. Imamo dosta dece, mnogo mladih. Znači, u našem selu se stvarno dosta dece rađa. Mnogo mladih bračnih parova koji imaju po troje dece, neki čak imaju i više. Imali smo prošle godine 4 radionice u samom selu, gde je baš razgovaran o tom eko-etnoturizmu i ljudi su zainteresovani i neki su već počeli, znači još uvek nekategorisana su neka seoska domaćinstva, ali imaju volje i želje da se taj eko-etnoturizam unapredi i već razmišljaju o smeštenim kapacitetima. Kad dođu gosti u ovaj kraj, uglavnom su to za sada planinari, čime ih poslužite? Poslužimo ih našim domaćim prirodnim proizvodima, koje proizvodimo u selu od naših proizvoda. To su džemovi, likeri, sirup, rakija domaća. Imate posebno planove kada je višnja u pitanju? Pa da, planiramo da proširimo proizvodnju i da svoje proizvode unapredimo. Goste naravno često i skoro i uvek kafom dočekujemo, pa vi i mama volite da budete tu ono prva dobrodošlica. Pa jel može od toga i da se prihoduje, a šta u stvari znači za kvalitet života kad dolaze gosti i kad se ljudi kreću po ovom kraju? Da, pa može naravno, pošto često imam organizovane te grupe planinara, ja sa svojom porodicom ih uvek dočekam, u ponudi imamo kafu, neki domaći sok ili domaći kolač koji je po receptu naših baka. Pitaju za recepte. Pa da. I sve je manje sira u ovom kraju, ali poznati ste po ovom divnom ovčem siru. Da, pa to je moja majka pravi, ona pravi po receptu njene bake i jako je lijep. I naravno važno je da je ovo u stvari veterinarska kuća. Zašto sve manje stoke na livadama i pašnjacima? Pa manje nema stari ljudi, to su nekad to radili, sad mlađi idu deca u školu i tako. Pa ima li posla za veterinara? Onako, ima. Još sad uvek, ali nije kao što je bilo. Manje stoke. Kako je vaše iskustvo? Ja pretpostavljam da sve što proizvedete, prodate. Pa prodamo, uglavnom prodamo i za svoje potrebe.
Ali kvalitet je u stvari u tome šta pasu vaše ovce. Pa je pasu travu ovu. Kvalitet ove trave, to je sad posebna priča. Pa to je posebna priča, da. U našim krajima to je... Lekovito. Da, verovatno, da. I jedu malo, zimi se hrane ovim senom i to. Lepo. Zanimljivo je da je sve više porodica sa troje dece i vi ste se osnažili da imate troje dece. Pomažu vam svi? Pa pomažu kad stignu. A kakvi su planovi? To je fitomedicina. Da. Evo mi smo ovde sad u vašem voćnjaku. U kojoj godini se uči zaštita? Baš ima i predmet biološka zaštita? Da, u drugoj godini. Ja sam sad na prvoj godini i sad imam neke opšte predmete. A da li možda razmišljaš o organskoj proizvodnji, jer to je sad hit tema zbog zdravlja i imuniteta? Pa još uvijek ne razmišljam o tom, mislim, vidjet ću kad budem završila fakultet pa posle. I ti si ovde budući gazda, kakvi su tvoji planovi? Pa, za sada ništa posebno, prvo škola na prvom mestu. Da li te zanima možda imanje da ga unaprediš? Pa nekim delom da, a nekim delom i ne. Šta je plus, šta je minus? Pa, uglavnom sve me interesuje, ali neke stvari ne bih baš da njive tako proširuju nešto previše, ali do nekih standarda, granica nekih. Koje studije su u planu? Pa, trenutno još uvek srednja škola za sad, ne znam za budućnost. Koja si godina, prva? Prva, da. Gimnaziju upisao. Majka karala, vrbice vrbo zelena, vrbo zelena, Đurđevdenova, ovčara sam go imala, ovčara sam go imala, vrbo zelena, Đurđevdenova, do ponoć sam go čekala. Do ponoć sam go čekala, vrbo zelena, Đurđevdenova, od ponoć sam prespivala. Divno pevate, lepo ste spojile glasove. Koliko vam znači to što postoji mogućnost da baš ovde u selu iskažete vaše talente? Pa nama je veoma drago što možemo ljudima da prikažemo tu našu tradiciju i kako negujemo to što su naši preci radili ranije i čuvamo te njihove stare pesme koje su se nekada pevale. Igrate u folkloru, koliko dugo? Već 10 godina aktivno. I koji su to plesovi, iz kojih krajeva Srbije? Pa iz cele Srbije imamo... Ali negujete ovo vaše potrebno? Da, najviše naša, ali imamo iz cele Srbije igre. Gde ste sve putovali? Putovali smo u svim krajevima Srbije i stvarno ako bih počela da nabrajam, verovatno bih propustila neko mesto, tako da... Kako vas dočekuju? Vole da vas vide, čuju? Pa, svi nas lepo dočekuju i svi su ljubazni i svi nas lepo primaju. Ništa nas od voća ovih dana ne može rashladiti kao lubenica, i to ona naša, sremska. Strašilo je tu, je li potrebno? Da, da, nego kako, to nas štiti nas od zečeva i od ovih tičurina što napadaju lubenice dok su male još, kad se zameću da. Od vrana i od sraka. Evo, ovo su dve različite sorte, šta vi držite u rukama, koja je to sorta? Ovo je italijanska sorta, Nostalgija. Crna lubenica, izuzetno slatka, a to nam je talisman, sad čija holandska, verovatno, ne pojma. Da, holandjani su poznati pa da, po vrtari. Po lalama i po semenima, da. Koja je bolja? Po italijanska slatka, kao med. Ovde smo na parceli, koliko ona ima? Jutro i po. Da. Jutro i po lubenica i dinja, sve zajedno.
Zemlja u Sremu je dobra za sve i ratarske i povrtarske kulture, kvalitetna je zemlja. E sad ima negdje malo zemlja višlja koja je rastresita ovdje. Veća nadmorska vrsina, jel? Da, ova njiva je možda malo teža za ovu ratarsku proizvodnju, ali sa zalivom to nekako nadoknađujemo, ali ove godine nismo mogli sa zalivom vidjeti kako ispucamo. Niste stigli da dovoljno vode obezbedite. Nema bez navodnjavanja ništa. Nema proizvodnje, bar ove ovako povrtarske bez vode nema. Ne smije se ni počinjati, ni pomisliti, a kamoli počinjati. Ubrane lubenice, tako sveže, odmah idu u prodaju. Malenkovići ih prodaju uglavnom na tržištu Sremske Mitrovice, Kvantašu, pijaci, ali i kod kuće. Pa trenutno vele prodajna cena je od 30 do 40 dinara. Sve zavisno. Crna je malo skuplja u zadnje vrijeme, zato što se manje zastupljena. A sve zavisi ispram krupnoći, krupnija je uvijek skuplja od ove sitne. Kad krena naša lubenica, onda se recimo grčka i albanska, oni čiste njihovu, završavaju s njihovim proizvodnjom i onda oni tu robu koja je lošije kvaliteta i koja ima dosta plasiraju po znatno nižim cenama nego što je naša i tako nas sa tim uvozom jeftine robe ukopavaju našu lubenicu koja bude tad, te prve su najkvalitetnije, najlepše, tako da mi onda uvek zbog njih ispaštamo. A kraj sezone, jel tu možete da dobijete tu trku? Kraj sezone kako kad, nekad na kraju sezone bude ekstra cena, nekad bude džaba da ljudi neće da je beru, sve zavisi od godine. Ako je loša, recimo ako bude loše proleće i ako bude početak leta loš, da ova naša ne bude toliko kvalitetna, da ne bude toliki rod, onda ta kasnija proizvodnja bude isplativa. Svoju bitku na držištu vode i bračni par Vojinović, koji se prije 2 godine upustio u proizvodnju kozijeg sira, kao i svih ostalih proizvoda koji se mogu dobiti od kozijeg mleka. Miroslave, počelo je sa 2 kozice, je li tako? Jeste, počelo je sa 2 kozice. Čisto smo to probali malo za sebe da držimo, pa nam se svidjelo i tako da smo krenuli te godine sa nekih 6-7 komada, sada imamo već 11, do kraja godine bi trebalo 20-ak i već je to malo sad ozbiljnije. A šta vam se to dopalo? Pa dopalo sam se zato što su umiljate i jako su pametne, inteligentne životinje. Čuli smo i da je njihovo mleko, sir, meso, sve zdravo i dobrog kvaliteta. Tako je. Jasna, vi praktično ste prvi put u ovom poslu, je li tako? Da. Pa kako ste se snašli? Malo štapu, malo kanapu, malo pomoću interneta, malo pomoću veterinara. Raspitivali se, ali u početku kad su 2 koze, sve to ide lakše. Ovo sad imamo neko iskustvo, razmenjujemo iskustvo i zovemo telefonom i čujemo se između sebe. Znači, to nije tako loše početi sa 2 i onda naučite sve, jel? Definitivno, ne bi bilo loše početi s manje. Mi da smo počeli s više, zakobalo bi da sve. Prvo, znači, proizvodnja, kao proizvodnja se da rešiti, ali ovaj prodaja, znači, asortiman, plasman svugde, posebno kad je pneumatična koza. A one su umiljate, one su dobre. Ovdje imamo belu, imamo alpinu, je li tako? Jel to bilo vaše opredeljenje ili je to neka slučajnost? Pa, malo i slučajnost, malo i opredeljenje. Zato imamo alpine, zato što smo nabavili te 1. godine, smo nabavili jarca za reprodukciju alpina. I onda smo malo ukrštali, malo smo vodili kod jednog prijatelja tu, isto i za bele, pa tako da imamo jedne i druge. Proizvodimo ovako čisto prirodno, znači bez aditiva, bez ičega, bez premiksa u ishrani, ako je čisto, znači sve naše, naš stajnjak, naše detelina, naše sve. Kvalitet mesa bolji, kvalitet mleka, mleko je malo gušće, ali isto tako, kvalitet mesa je bolji, kvalitet mleka je jači, ali zato nema kvantiteta, oni imaju malo mleka. One nisu nešto preterano mlečne, ali su zato vitejariće savršene. Jeste. Kvalitet mesa i riće je jako dobar. Neka vaša ideja je da idete ka toj organskoj proizvodnji, kako bi to zapravo trebalo da izgleda, od hrane pa do plasmana? Pa vidite, trebalo bi da što kaže, da nastavimo da hranimo samo tim prirodnim putem. Mi tu uzimamo kukuruz i ječam, hranimo, prirodno uzimamo od prijatelja provereno, detelinu, lucerku i čisto livatsko seno. I normalno mora da bude uvijek sveža, čista voda, pitka. Sve ostalo, nikakve dodatne
u ishrani ne koristimo. A za uzvrat isto dajemo i taj stajnjak ljudima koji se bave sa zemljoradnjom. I, tako nekako kompenzujete. Tako kompenzujemo i tako da zatvaramo neki krug. Od proizvoda u ponudi su mladi kozi sir, mleko, surutka i sirevi sa ukusima. Prvo je krenuo susam, posle susama, da, to je ovo ovako i ovo ovako. Onda je krenuo pešun, origano, ovako ovde, seme suncokreta, seme kikirikija, kobasica, paprika, golica. I pravila sam iz goji bobicama, međutim, ovde nešto nisam imala plasman za goji bobice u siru, ovde ljudi vole slan sir, jači sir, tako da, ali ove slane jače sireve, znači, sad ovako imaju ovu varijantu, znači sušeni sir od, znači, negrejanog mleka, znači mlad podlivan sir i sušen, znači, prirode. Recite mi koja paprika ide i koliko paprike ide, on praktično dobije ovu narandžastu boju, je li to ljuta? Da. Baš, ide ljuta, ide naša domaća, znači naša domaća ljuta paprika, uglavnom tu iz bašte mlevena bude najčešće. Sremska, i, da, sremska iz bašte, pa svi imamo u sakcijama te ljute paprike, ide domaći beli luk, ide so, ide domaći beli luk, ide so, ide mrvica, znači možda crnog luka, to po želju uglavnom, znači. Kad ga pravim, znači pa mi traže sa malo crnog luka, te s ukusom kobasice, onda stavim, inače, znači, so, biber, paprika, domaća tucana i to je to. Osim u poljoprivredu, meštani ovog dela Srema posljednjih godina ozbiljne nade polažu i u razvoj seoskog turizma. Mi sve činimo kako bi razvoj tih naših sela bio sve veći. Naime, obilazimo zajedno sa turističkom organizacijom grada, Agencija za ruralni razvoj i inspekcija, obilazimo seoska turistička domaćinstva i upoznajemo se na terenu sa njihovim problemima i potrebama. A ujedno svi naši meštani znaju da sve informacije mogu da dobiju i u Agenciji za ruralni razvoj grada Sremska Mitrovica i u turističkoj organizaciji, a korona nas je naučila koliko mi imamo naših prirodnih bogatstava i koliko, ja volim da kažem, od nečega malog našeg što imamo, evo vidite, ovo je jedno obično seosko domaćinstvo koje su oni pretvorili u jednu, da kažem, slobodno, da, mogu da kažem, jednu turističku atrakciju, jednu oazu mira gde vi možete da dovedete svoju decu, da bezbedno proslavite rođendan, da budete na ovom divnom, svežem vazduhu, na ovoj ruži vetrova. Tako da mislim da to je naš jako velik potencijal i jako se trudimo da kao grad i ispred svih institucija da im pomognemo u tome da što lakše izvrše kategorizaciju svojih objekata. Trenutno imamo 16 kategorisanih seoskih turističkih domaćinstava i još u procesu obrade sigurno toliko, ako ne i više. Jedno od njih je dvorište, seosko porodično imanje porodice Đerić, smešteno u centru sremačkog planinskog sela Grgurevci, na južnim obroncima Fruške gore. Odradili ste neki svoj radni vek oboje u Sremskoj Mitrovici, ali sad počinjete iz početka, jedan novi posao, je li tako? Da. Počinjemo novi posao, otišli smo u penziju, tako da pokušavamo da radimo kako najbolje možemo i to nam je, što kaže, veliki zadatak. Ja sam ovde provela jako lepo detinjstvo, za razliku od današnje dece kako rastu i kako se zabavljaju. I kad je mlađa ćerka rodila sinčića, najmlađeg unuka, tu mu je počela slaviti rođendan i onda je nama sinula ideja kad se svi oduševe, kad je svima lepo, opušteno, ono, nema saobraćaja, nema gužve, one gradske. I onda smo rešili, kad smo otišli u penziju, suprug i ja, pa kad je svima lepo, ajde, možda će neko doći da uživa u ovom lepom selu. Naravno, ja sam vezana emotivno za ovu kuću, za ovo selo, pa želim da to nekako podelim i sa drugim ljudima. I pokušavamo stvarno da sve bude onako, da sve bude prirodno, da ništa... I imamo voća, kupine, maline, kajsije, lešnike, sve je to dostupno ljudima koji dođu ovde kod nas, da mogu da uzberu, mogu da pojedu, ništa nije prskano, nema hemije. Ništa mi ne prskamo sa hemijom, sve je prirodno. Sad pokušavam malo da spasem ovo, malo od ovih smrdljivih martina, tako da
prirodno, sa belim lukom, sa sirčetom. Tako. Bude to lepo. Pa to da. Kada uspe. Da. Imate ideju, Branislave, da ovaj deo malo proširite, da. Koristili bi subvencije IPARD-a, jel, ako sam vas dobro razumela. Kad ste to mislili? Pa to smo mislili ako dobijemo da ovaj, podignemo ovaj nivo, sad ovamo levo, da se podigne ta, sa ovim, tako da se to sve kompletno zatvori. I u slučaju kiše ili nešto, da mogu i deca i ko je tu, da mogu lepo da se igraju. Da. Ja i kuvam po želji. Sve kuvate, sve. Specijalista za kotlić. Sve. Odlično. Tako da i rošti, kotlić, bilo šta požele, to je. Sač, sve radimo. Sve što probate od voća ovde je domaće. To su sokovi od višanja, od kupina, od malina, džemovi od malina i kupina, onda domaću rakiju od šljive i pravila sam kupinovaču i višnjevaču rakiju u stvari. To je kao likjer. Kako vam je to uspelo? Pa tu se stavi malo voća u flašu, malo šećera i nalije se rakija i odstoji nekih mjesec dana i to je to, pa se pije. Mislim, lepo je. Uglavnom to žene konzumiraju, a može i muškarce, može kogod. Ovo malo raspevano društvance su zapravo članovi ekološkog gljivarskog društva Sunčanica. Različitih profesija, godišta, a svi su zapravo zaljubljenici u prirodu i svet gljiva. Zapravo imamo multidisciplinarni pristup našim gljivarima, konkretno otkud na poljoprivrednom sajmu. Ponekada su poljoprivrednici, ljudi koji se bave agrarom ili voćarstvom, prvi koji vide i uočavaju negde neke gljive za koje mi ne znamo da se tu pojavljuju. Dalje od njih možemo da sakupimo dragocene iskustva oko prskanja žitarica, recimo, ili voćnjaka i onda znamo da ne treba da obilazimo te stare šljivike gde ćemo naći naše čuvene šljivovače ili đurđevače, u tom slučaju gljiva više nema adekvatan kvalitet. Tako da mi tako sabiramo naša znanja i pravimo te veze koje su nam uvek potrebne. Prva gljiva koju sam ja pronašla i pitala moje drugare, gljivare, šta je to, ispalo da je lekovita. Druga, opet lekovita gljiva. Tako da je to mene najviše zainteresovalo, pa sam krenula u tom pravcu. Gljive, te lekovite, su se nekad jako mnogo koristila. Danas mislim da se to ne zna toliko. U stvari, knjiga prirode uopšte je otvorena tek na prvoj strani. Znate. Tako da ćemo mi tek da naučimo jako puno o gljivama, one su vam izuzetno dobre za balans imuniteta, pre svega. Znači, one vam, ne sad vam podižu imunitet, nego vam one balansiraju imunitet, nameste se onako kako najbolje treba za vaš organizam. Naša je misija da ljude upoznamo sa širim spektrom tih gljiva koje mogu da se konzumiraju i potrebe u ishrani. Mi ih koristimo za razna jela i zavisno od vrste gljiva, razna jela se pripremaju. One su veoma aromatične, recimo, i one se i kao začini u velikoj meri koriste. Mi ih, sve gljive koje recimo nisu u nekoj prvoj kvaliteti, prvom kvalitetu, mi ih sušimo, pa ih meljemo i koristimo ih kao začine. I time svako jelo bukvalno obogaćujemo ukusom i dajemo mu
nov sadržaj, novu, prosto jednu notu. I evo imamo ovde u ćošku kulinarsko-muzički dvojac, tako su rekli da vas predstavim, je Sanja. Pa kada su te neke kulinarski specijaliteti, vidimo i ovde na stolu svega ima, šta sve može da se spremi? Imamo različite specijalitete koji mogu da se pripremaju, ali uglavnom specijalitet je glavni kuvar zadužen za gljivaš, paprikaš, koji se sprema uglavnom od divljači i sa dodatkom različitih vrsta pečuraka. Ja nisam konvencionalan ni u privatnom životu, a posebno ne u kuvanju. Ja već 20 godina s ponosom nosim, između ostalog, zvanje majstora gastronomije, inače sam profesionalni muzičar. I na poziv mog prijatelja Žike, početkom maja, to mi se nekako poklopilo sa izlaskom iz korone sa mojom suprugom. Ja sam prihvatio druženje sa prirodom i ovo mi je odjednom sve bilo nešto novo u čega sam bio primljen. A naravno Žika i Marina, oni su odmah mene unapredili u šefa kulinarske sekcije. Evo, Živane, Marina je rekla nešto koliko vas ima u društvu, kada ste osnovani, ali kakvi su vam planovi i ciljevi? Mlado ste društvo? Pa mi jesmo mlado društvo, ali nismo mladi gljivari. Mi smo pripadali svi uglavnom jednom već udruženju gljivara i tako da smo odlučili da sami osnujemo udruženje koje ima drugačije ciljeve nego što je to udruženje imalo. Pripadamo Mikološko-gljivarskom savezu Srbije. I samim tim što pripadamo njima, moraju da postoje određena pravila. Naprimjer, jednom godišnje naše udruženje, to je sva udruženja koja pripadaju Mikološko-gljivarskom savezu, su u obavezi da naprave izložbu gljiva, gde prezentujemo svoj rad i informišemo ljude koje, jednostavno da približimo gljive, hranljivost gljiva, lekovitost gljiva i naravno opasnost od mnogih vrsta gljiva stanovništvu. Znam za jedan kućerak u Sremu, mladost moja stanuje u njemu, zaspala je skutani kamerina, pričari vremena. Tamo gde se u društvu bojela, možemo malu školu ishrane da počnemo na Dunavu i evo stiže nam šta? Dobar dan, evo pošto smo na Dunavu kreće mala gastronomska plovidba Dunavom kroz Srbiju. Sad ćete probati neke naše specijalitete. Možete da nam spustite. Kako Dunav ulazi kroz Srbiju i kako teče, tako ćemo i mi pratiti. Pa objasnite nam sada. Kako da ne. Evo ovako imamo Bački kulen gde Dunav ulazi u Srbiju kod Bezdana. Zatim imamo malobrilovog povrća, imamo homojski sir, znači istočna Srbija, imamo beli kavijar koji je takođe istočna Srbija i naš recept malo modifikovan, to je pašteta od ikre od šarana i vitaminska salata. Ovo su vodeničarske lepinje pravljenje od celog zrna brašna. Zato što smo na vodenici i zato što je to brašno sa vodenice sa reke Pek. I važno je sad da je ova ikra stvarno raritet. Pa jeste, niko ne pravi, mi je zovemo takozvani beli kavijar, u stvari beli kavijar ne postoji, naravno postoji crni crveni, mi zovemo beli kavijar izuzetno lepa, zdrava, za predjelo ovakvog pašteta, kao hladno predjelo se služe, ali ide odlično uz ove vodeničarske lepinje koje su od celog zrna, bez kvasca, bez aditiva, znači potpuno su
preporučljive zdravlje. I prvi čas može da uspe zato što je sve prepuno boja, ukusa može, i mirisa, je to važno kada serviramo trpezu? Jeste jako, pa pre svega organoleptičke osobine hrane su jako bitne za čoveka jer tu počinje varenje, znate. Mi moramo da uživamo u hrani koju jedemo, ne da preterujemo u hrani, ne da se prejedavamo, nego da uživamo, a uživanje su upravo i ove boje. Ove boje ne znače samo uživanje, one znače prisustvo nekih makronutrijenata koji su jako značajni za naše zdravlje, za našu ishranu. Ovde vidimo, sada je ovaj naš domaćin napomenuo, kaže beli kavijer. U stvari to je mleč mužijaka, to je ikra koja je jako značajna u ishrani čoveka. To je visoko nutritivna hrana koja je bogata proteinima, bogata mineralima, jako važna za naš imunni sistem, za naše kosti, jako važna za naše zdravlje, za oporavak od operacija, od bolesnih stanja. A takođe i kavijer je bitan zbog toga što on nam omogućava da unesemo one proteine koje inače ne možemo da unesemo sa drugim mesom. Takođe, on sadrži u sebi dosta magnezijuma, selena, cinka, bakra i na taj način nam daje poseban jedan oligovitaminski sastav. I zašto je važno da jedemo ribu? Riba je višestruko korisna životna namirnica. Riba je bogata omega-3 i omega-6 masnim, nezasićenim masnim kiselinama, a važno je izuzetno zato što je odnos tih kiselina idealan. Drugo, ona je bogata vitaminima A, B, D, E, posebno B vitaminima koji utiču na naš nervni sistem, koji utiču na naš hormonalni sistem. Zatim riba ima bogate mineralima, cinkom, selenom, magnezijom, gvožđem. Jednostavno, riba je niskokalorična namirnica koja pomaže u mnogim terapijama, pre svega za skidanje kilograma i u svim dijetoterapijama. Znači, ishrana riba je, mora da se jede najmanje dva puta nedeljno, nažalost, kod nas to nije slučaj. I važno je, naravno, da bude uvek uz dobro raspoloženje i tu je i muzika i sa prijateljima. Bez lepog raspoloženja nijedno jelo neće prijati. I Borislav je čovek koji posebno neguje starogradske i u stvari te naše suštinske vrednosti kada govorimo o ritmovima, o tekstovima i o melodiji. Što si ti, što na mome srcu spi, a taj momak to si ti. Borislave, mi uživamo, a vi ste nam priredili ovu jednu divnu knjigu, da ne zaboravimo. Koliko pesama ovde ima? 1680. I tu je, znači, tekst i note i naravno sva ta ljubav koja... I ilustracije i to je jedna zbirka gde ima pesama iz 1920. 1930. godine. I uz to smo priredili jedan DVD sa istim tim starim gradskim pesmama koji traje 40 sati. I ovde vidimo vas, kad ste bili lepi i mladi, sad vidimo samo ste lepi. Da. Pa, eto, to je jedan doprinos. Dosta je dobro išlo u prodaji knjiga. I, evo, već ćemo i treći tiraž štampati. Tako da je to jedna, ja bih rekao, enciklopedija starogradskih pesama. Nema dobrog raspoloženja bez muzike. Naravno. A onda da nastavimo sa pesmom. Karavan Znanje i Imanja nastavlja putovanje, obilazimo sela Srbije i Bosne. Beležimo šta raduje, šta muči njihove domaćine. Da te poljubim, poljubi me zašto ne. Samo pazi od mene, poljubi me za
sunce.